Ako želite da aktivirate Windows na najlakši način, potreban vam je ključ koji možete kupiti na CD Key Offer. U ponudi imaju OEM ključeve za Windows 10, Windows 11 kao i Office 2019 između ostalog. Pri kupovini unesite kod ST25 i ostvarujete 25% popusta. Kada dobijete ključ za Windows, u startu kucate Activation i na Change Key ubacujete taj ključ. Sve linkove imate u opisu. Ćao svima, dobrodošli u Ciletovu kuhinju. Danas ću da vam pokažem najbolji napitak na celom svetu, po mom skromnom mišljenju. U pitanju su ove kesice od kojih se prave sokovi. Sad, ja sam želeo da probamo one step sokove, ali ih nema nigde. Zvanično ih ima, vidio sam po internetu, ali ni u jednoj prodavnici nisam našao, tako da sam uzeo ovaj Trix. Sad, zašto je ovo najbolji napitak? Ajde da vidimo. Znači, uzeo sam inače 3 ukusa, sad ćemo da uradimo jedan taste test. Naranđa, limun i jagoda. Od ove jedne male kisičice se pravi litar i po soka, znači evo piše ovde, ali možete da vidite, da ne bude da lažem, jel se vidi, Milice? Vidi se, da. I iza imate onako debelim slovima napisano upozorenje: 110 može štetno delovati na aktivnost i pažnju kod dece. I to isto i ovde piše. Takođe piše: smanjena energetska vrednost, sadrži zaslađivač i fenalin, šta god. Znači, jel te, ovo je, neću da kažem da je otrov, da me ne bi tužili, ali poprilično nešto nezdravo. Pa, hajde da probamo. Šta nam treba? Treba nam jedna flaša u kojoj ćemo to da izmešamo i takođe uzeo sam mericu da bismo tačno izmerili litar i po, mojte pipo, da ne bi posle bilo da nisam dobro izmerio ili šta god. Čekaj, ovo je šećer, pogrešio sam. Takođe sipao sam toplu vodu. Jebi ga, ček, sad sam prsnuo ovde. Ajde, ladna voda, da mu damo svu šansu ovog sveta. Vidi ovo, vidi. Kakav skill. Nikad ne bih rekao da je to litar. Dobro je da smo uzeli da merimo. I sad kad imamo našu vodu, uzmemo i sipamo. Šta ćemo prvo da probamo? Ćemo naranđu, limun najviše volim limun, tako ćemo to ostaviti za kraj. Ajde, jagodu. Prvo, zato što u jagodu najviše sumnjam. Kako lepo miriše. Bez zezanja. To se obično radilo sa levkom, ali jebi ga, nemam. Ovo ne mora da se meša puno, ali ostalo mi je u navici da se ovo izmeša onako fino, tako da. I sad kad smo ga izmešali, ajde da probamo. I ukus je očajan, što smo i očekivali. Mislim, nije loš. Evo, probajte, Milice. A realno, tipa litar, 1,2 litre vode, i onda će biti bolji ukus. Sredi da, možda da se malo pojačao bi bilo bolje, ali mislim, nije loše, da me ne shvatite pogrešno, nije loše. Iskreno, probao sam, jel te, prave sokove koji su lošiji od ovoga. Jedino što je ovde dobro je što nema šećera. Tako da možda piješ nešto da se ugojiš, ali zato ostalu hemiju ćemo da ignorišemo. Jagoda na skali od ovih sokića dobija 8 od 10. Zapravo, što više pijem, to mi se više sviđa. Evo, napravili smo novu vodu. Milica kaže stavi manje vode, ali neću. Ovde piše litar i po, moramo da pratimo. Sipamo magični prah. Ovo je naranđa sada. Prirodna boja naranđe. Nije loše, rekao bih isto 8 od 10, kao i jagoda. Meni ovo je ružnije. Mislim, ovo nema uopšte ukus. Meni je ovo 5 od 10. Milica nema pojma. Fino je, za ono što jeste, fino je. Evo, pao sam pod pritiskom žene i stavio sam manje vode, ne znam sad koliko manje, ali ima značajno manje i dodajemo limun. Ovde polažem najviše nade. Inače, podrigujem kao lud od ovih sokića što sam popio par gutlja, tako da je mnogo zdravo sve ovo. Limun bi trebao da bude najbolji ukus, zato što ono je jednostavno limunska kiselina. Mislim, možda kupiš limuntus. Da, inače, to šta smo još radili, kada nemaš pare i želiš da piješ limunadu, kupiš limuntus. Znači, staviš limuntus i malo šećera i tako dobiješ ekstremno jeftinu limunadu. Limun je moj omiljeni ukus, plus stavili smo manje vode, tako da ovo mi se ne sviđa.
ovo dobija 6 od 10. Pogotovo zato što ima i manje vode i sve. Znači, ovo je moralo bude najbolje, ali meni je najgore. Da si u jagodu sipao ovako manje vode, bilo bi odno... Ovo nema ukus. Da, baš je gadno. Mislim, ne mogu kažem da je ružno, zato i dajemo. Znači, 5 je ono, da kažemo, jel te, neutralno, da se ni vamo ni tamo. Tako da 6, eto, zato što ipak ne mogu kažem da je totalno neutralno, jeste lepo, ali mnogo su lepša ova naranđa i jagoda. Dakle, ovo je ekstremno nezdravo i ukus nije nešto. Tako da zašto sam ja onda rekao da je ovo najbolji napitak za mene svih vremena? Zato što jednostavno, ja kad sam odrastao, nije se imalo para. Znači, ja nikad nisam potencirao tu priču, ja nisam imao para, ovo ono, zato što jednostavno u to vreme niko nije imao para, jednostavno takva je situacija bila. Jako su rijetki bili oni koji su zapravo imali para, tako da, šta je za nas bio sok? Za nas je sok bio ovo. Sad, mi smo pili step sok, to je tada bilo. Sad, s tim što je čak step sok bio ono kao, vidi ga kako se bahati. Tako da smo zapravo kupovali kopije, to jest ne kopije, nego još jeftinije verzije step soka. I zbog toga je meni ovo najbolje piće, zato što jednostavno ja sam odrastao sa ovim i to je ono, da kažemo, što sam imao. Također, zašto su mi ovi sokići jako dragi? Zato što kada sam bio student, znači nismo imali para uopšte, to je bilo, zapravo krenuo sam ovaj kanal, možda baš na početku ovog kanala, skupili smo se, ja i moji tada prijatelji, sada kumovi Boban i Nikola. Bili smo svi studenti, nismo imali pribijane pare. I skupili smo se da blejimo i nas troje je jedva skupilo 200 dinara. I kupili smo jedno pivo i brašno da napravimo one kao štapiće, one što praviš sa pivom i brašnom, pa pekli i to. I nisu nam ostale nikakve pare, jeli, za neko piće, tako da šta smo uradili? Kupili smo step sok od limuna, zato i kažem da mi je limun omiljeni. I mi smo to sve napravili i to je bilo jedno od najboljih večeri ikada. Znači, to večer ću da pamtim cijelog života i deo te večeri je bio step sok. Tako da za mene lično, iako je ovo očajno u bukvalno svakom mogućem smislu, za mene će ovo da ostane najbolji napitak svih vremena. Znači, budite srećni sa onim što imate, zato što neko možda nema ni to. Tako da, to je to.